mi sada idemo do Novog Sada. Tamo nas čeka novinarka našeg portala nova.rs, Ana Lalić, koja je ovoga jutra puštena iz pritvora. I Ana, najpre da te pitam kako si, kako se sada osjećaš? Pa srećna zato što napokon si istuširala. Da, to je sigurno sam najiskreniji odgovor u ovom trenutku. Jesi li uspela za sve ovo vreme da racionalizuješ šta se sve tebi dogodilo u prethodnih 12 sati? Verujte iskreno da nisam još, jer kako sam izašla negde oko pola 11, 11, ukoliko se ne varam, istog momenta sam prvo sa svojim advokatima, onda naravno i sa kolegama, jer znam kako je i kada je hitan sagovornik, tako da zapravo za sad još uvek radim i kad završim sa vama, gubim se i gasim se barem na 5 sati malo samo da izubim muža Kera i da odspavam. Znam i ne sumnjam uopšte koliko je to potrebno u ovom trenutku. Kako su, Ana, proticali ti sati, ta noć u zatvoru i kako je proteklo u stvari samo privođenje? Da li je policija imala fer odnos prema tebi? Ja stvarno, većina kolege je postavila to pitanje i svima sam dala isti odgovor da uprkos tome, mislim, jako je strašno kada vam se pojavi na vrata stana u 10, pola 11 uveče 6 velikih muškaraca sa značkama u maskama i rukavicama sa nalogom da vam pretresu stan. Koliko god to stvarno delovalo strašno i uznemirujuće, i negde vas je sramota što ste deo toga, koliko god niste krivi, koliko god ste uvereni da radite pravu stvar. Bilo je zastrašujuće, ali ne mogu da kažem ništa loše. Koliko ja sam upoznata sa procedurom njihovog rada, mislim da su radili korektno, profesionalno. To jeste trajalo, to je proces koji se prolongirao do nekih skoro 2 sata ujutru. Sam pretres je trajao nekih sat i po vremena. Što meni jeste malo bilo nejasno, s obzirom da prvu stvar koju su pitali, naravno, došli su da traže dokaz i element krivičnog dela, odnosno u pomoću kojeg sam izvršila krivično delo, što je naravno moj laptop koji je stajao na stolu, kao i službeni telefon, ali uprkos tome što sam ja automatski, mislim, i predala te stvari, oni su insistirali, odnosno naredba sudska glasila tako da mi se pretrese ceo stan, tako da su oni bukvalno svaki detalj od svih fioka, frižidera, zamrzivača, visećih delova kuhinje, garderobera, fiokama sa vešom, kupatilo, sve su pretresli. Na moje pitanje šta još traže, prosto mi je rečeno da pretpostavljam po nekom zakonu ili proceduri to tako ide, da se, kad su već tu, da pokušaju da pronađu neku drogu i oružje, što naravno u mom slučaju nisu mogli da pronađu jer prosto ne posjedujem takve stvari. Da, tebi je taj telefon, službeni telefon i laptop oduzet. Da li su ti vraćeni? Meni je oduzet laptop, službeni telefon i privatni telefon. I zaista srećom i upornošću mojih advokata, Srđana Kovačevića i Ivana Gozenca, oni su mi u rekordnom roku vraćeni tipa pre nekih sat vremena, tako da, eto, srećom, svi moji brojevi su tu, dostupna sam. I to je to. Da, ono što sam htela da pomenem jeste da se u tvom telefonu upravo nalaze dokazi koji idu u korist tvojoj priči, idu u korist tome da si ti pokušala da kontaktiraš Ana kada si radila na priči koju je objavio portal nova.rs svakoga koga je bilo potrebno da kontaktiraš. Znači, ti si se javila i zaposlenima u Kliničkom centru Vojvodine, slala si im pitanja, obratila si se i Pokrajinskom sekretarijatu za zdravstvo. Da li si uopšte očekivala kada si radila na ovom tekstu da će on izazvati, hajde, najpre ovoliko pažnje? Verujem da niko u Srbiji nije očekivao da njegov tekst može da dovede do privođenja i zadržavanja. Znate kako, mislim, kao kolega kolegi, tekst koji sam ja pisala apsolutno nije imao za nameru niti da izazove paniku, što fakat i nije, a kamo li da izazove ovoliku pažnju? Tako da ja nisam ni slutila da može doći do ovih razmera. Mi negde u redakciji nova.rs, s obzirom da ovaj tekst pisan danima i pripreman danima i informacije su prikupljene od petka uveče, a u sredu je tako plasiran, ukoliko se ne varam, ili četvrtak, izvinite, sad se malo pogubila sa danima. Mi smo negde bili svesni da ćemo biti prvi mediji koji će objaviti šta se zaista dešava u lekarskim ustanovama, ne konkretno samo u Novom Sadu, ja verujem svuda u Srbiji, ali ja
sam imala informaciju za Novi Sad. Jesmo možda očekivali neku vrstu demantija, neku vrstu da će nas neko optužiti da lažemo i da širimo neistinu. Ali zaista moram priznati, nisam očekivala policiju na vratima, nisam očekivala da će prepavati u pritvoru, a kamoli da će ovo doći do takvih razmera u kojima upravo evo, svedočimo i vi i ja. Da, i sledeće jutro po tvom hapšenju i po tvom privođenju doneta je ta odluka da vlada povuče tu meru o centralizaciji informacija. Da li misliš da sve ovo što se tebi desilo je doprinelo tome? Bez neke skromnosti lažne, ne mislim da sam ja razlog toga, ali mislim da je ovaj slučaj, odnosno ne moje hapšenje i moje privođenje, koliko reakcija prvenstveno branše, prvenstveno kolega, ali i javnosti zaista, je pokazala, nadam se barem da jeste, da je vladajuća cenzura pokazala da je cenzura pogrešan način i da cenzura upravo vodi u dezinformaciju i da su u obavezi da svojim građanima, građanima ove Srbije, preko nas, preko novinara, preko profesionalnih udruženja, pruže informacije koje su zakonski obavezni da pruže, a to znači da su obavezi da obaveste javnost šta se dešava za vreme pandemije, za vreme vanrednog stanja u našoj državi. Jesi li, Ana, obaveštena o tome kako prolazi tvoj tekst sada nakon što je stigla i ta informacija da si ti privedena zbog njega? Izvini, molim te, ponovi, jako te loše čujem. Kažem, jesi li čula koliko dobro prolazi tvoj tekst nakon informacije da si ti privedena zbog njega? Iskreno, stvarno, ja nisam imala vremena uopšte da se bavim, znači to malo informacije, što imam informacije od kolega i od advokata, uopšte šta se sve dešavalo u zadnjih ovih 15-16 sati, koliko sam bila što u pritvoru, što po sudu. Pretpostavljam da je otišao, odnosno vidim da je otišao i van Srbije, što mi je jako drago, ne zbog mene i ne zbog moje kuće, nego zato što prosto se ipak pokazalo da sloboda govora čak i u vanrednom stanju gde su suspendovana sva prava i gde se pokušavaju zloupotrebiti svi mogući zakoni, da sloboda govora mora da opstane, jer je to jedini način koji je ispravan da bi funkcionisala jedna država. Ana, najlepše hvala na uključenju u među nama. Drago mi je što razgovaramo ovako kada si ti kod kuće i zaista svo divljenje za to kako si se nosila u prethodnom periodu koji je zaista bio jako težak za tebe. Ana Lalić je bila direktno iz Novog Sada među nama.